Dragi moji, Festival Južnog vetra, koncert koji je sada i verovatno nikada više u Beogradu, a mada se nikad ne zna. Nije Šemsa tu, ali ja mislim da je došla naša Bojana Berektarević, ali tako Bojana, da budeš Šemsa 2? Dobro, ja nikad ne mogu da budem kao Šemsa. Šemsa je jedna jedinstvena, neponovljiva, specifična na svoj način, ali meni je drago, jer ja od detinjstva volim da slušam i Šemsu i kompletan Južni vetar, znači od njihovih 1980. od postojanja, tako da sam uvek bila i fan Južnog vetra, slušala sam njih redovno i vidite kako je to vreme napravilo svoje da ja budem sada gost na ovom koncertu. Ovo je neponovljivo, mislim se nikada više neće ponoviti i da meni je čast i zadovoljstvo što sam ovdje večeras. Da, ono kada čovek ukuca tvoje ime, prezime, vidjet će, što se tiče Južnog vetra, prođi sa mnom ispod duge brdo miliona pregleda, je li tako? Ja ne znam koliko. Kako su ljudi u tvom glasu osetili tu neku emociju? Kako si ti tu pesmu donela fantastično? Šta je to? Pa ja tu pesmu volim od uvek. Uvek mi je bila favorit ta pesma i mislim sve Šemsine. Ja uglavnom i pevam i dosta, puno njenih pesama od celog repertoara, mislim da jedno 80% znam. Tako da nije to bilo teško, jer jednostavno kad neku pesmu volite, onda to i prezentujete tako na taj način na koji volite i to bude pun pogodak, a generalno deca su birala sve pesme, ja im postavim 5 pesama, oni mama ta, između ostalog je bila i ona na repertoaru, tako da to je pun pogodak, nema šta, dobra pesma. Čujemo tvoj glas, to je Šemsa. Ok, možeš ti da pevaš i Draganine pesme, ali nekako, Dragana je prvo tu, je li tako, oba dana, ali nekako veća je emocija možda kada si s tim glasom tvojim krapavim kao Šemsa, tako? Malo provukao glas. Pesak. Da. Pesak. Pa ja se trudim da pevam uglavnom sve što uzem da pevam, znači da bude to približno nekom, originalu. I tako sam i uradila u takmičenju, nikad nije kasno, bukvalno sam pevala repertoar drugačijih žanrova, znači bila je i Ceca tu, i Brena, i Šemsa, i Sevdalinka, tako da mislim ja se trudim da plivam u svim vodama dobro. Sad, opet publika tu odlučuje, ispostavilo se da dobro je to što sam odradila i zato i gledano i zato i prošlo dobro. Hvala ti što si danas ovde i što zajedno pišemo istoriju muzike. Hvala i vama što se svi družimo, pa lepo, stvarno da konačno jednom bude Južni vetar priznat zauvek. Hvala.